Zašto lažete da ste kao namerno hteli da privučete pažnju? A brate, jeste čuli? Ja nemam dečka. Pitanje za Brendona i njegovog dečka. Zašto? Ljudi! A ko priča to? A pričaju mnogo poslanička. Zašto lažete da ste kao namerno hteli da privučete pažnju? Dobar dan, Ivana. Dobar dan, Brendone, evo zvaniču sad. Dobar dan svim gledalcima. Ja nemam dečka. Ja imam mačku koja je napolju i to je to. Dobro, očigledno je da misle... Da, tako je, Neco. Ne znam na kog dečka aludiraju. Vjerovatno na Marka MMA. Tako je, na Marka Smiljića aludiraju zato što takav su utisak stekli. Tačnije ovaj gledalac koji je postavio pitanje. I jedno gledalac je prolajkovalo. Pa nije mi dečko. On mi je drugar sa kojim sam imao konflikte ovde u realitiju. Drugi su napravili konflikte između nas. Što si rekao Zvezdanu Mikici Bojaniću da se u ovaj realiti videće... Mikica Bojanić se potrudio da se mi posvađamo, ali mi smo se i pomirili i branim mu da komunicira sa mnom. I napravio te struje. Da, Mikica Bojanić. A zašto? Tebi da će da se psihički da te zlostavlja i da ti se us... A kome je to rekao? Zvezdanu je rekao da će tebi to da uradi. Ja to pričam ceo dan i tebi lično. Ne, dobro, nećam čuo da si Zvezdanu rekao. To nema veze, to je... I nećete spasiti ni Miki, ni Niki. Ne treba niko mene da spasiti. Lično si mi se zamerio. Dobro. Evo, neka ustane Marko, da li sam ja zabranio, da li sam šta rekao i to je to. Moju mačku koju volim najviše na svetu i to je to. Jeste. Jel stigla mačka? Dobro, Marko, da čujemo i tebe. Dobar dan, Marko. Gledalaci su stekli, da, ljudi, tiše molim, stekli su utisak, evo, kao što je glasilo pitanje, da ste namerno rekli da ste zbog pažnje vi počeli da se družite, a dobro znamo da to nije tako. I očigledno je da se ne družite, da biste privukli pažnju i da biste bili neka tema. Pa da, ja sam tražio baš dečka u reality i to meni prija i tako. Ne, nemoj da budeš ironičan jer ne ide ti prvo, drugo, neću dozvoliti ironiju, a treće, vas dvoje ste se prirodno počeli da se družite prirodno, ste se spojili. Ne, da sam vas ja spojio. Tako je. To je istina. Da se nadovežem tu priču. Nema ko meni ništa da brani, ja ovdje mogu da se družim s kim ja hoću. Tako je, naravno. Ne vidim apsolutno nikakav razlog da se bilo ko gde, ne znam, ratu ili šta. Ja prošetam s njim, pričam na neku temu koja meni odgovara, prošetam s njim. Ne znam zašto bi bilo kome smetalo da se ja družim, ne znam, i s Mikicom i sa, ne znam, Miljanom, Mićom, nebitno, ono, Cvetom, mislim, ono... Napravili su oni lično gej temu od nas dvoje, a ja... Ne, vi ste napravili! Vi ste rekli da ste namjerno zbog toga! Vi ste napravili vaše pari, vaše možda napravili! Čak nijednog momenta nisam rekao ni javno, ni Marku, ni bilo kome da je on dečko gej, nego su oni sami njihovim druženjem i Milan je rekao da je napolju to prva gej priča i ono, jasno... Marko Smiljić, nego Brendonov dečko. Znači da to nismo samo mi pričali, nego da ste vi takvu sliku poslali u etar. A to što se ti sad družiš sa Mikicom i sa svim ljudima s kojima se Brendon zamerio zbog tebe, da bi tebe poštede uopšte nije lepo i to samo govori da to nisu puste priče, nego da je tu nešto bilo i da ti sad, Marko, pokušavaš da se izvučeš. A šta da je bilo da je on? Šta ti hoćeš sad da kažeš? Hoću da kažem da je sigurno da kako smo protumačili. Da je on gej. Da je to što su ga gledalci nazvali. Mislim da grešiš, tvoje mišljenje. Nije samo moje, to je mišljenje gledalca. Nismo se mi mazili, nego vas dvojice. I sad odjednom otkuta priča. Sanja, Ivana, problem je nastao onog trenutka kada smo Sanja i ja uopšte započeli tu priču. Brendon je naravno skočio nas, ali Brendon vrlo dobro zna da sa mnom, a mogu da kažem i Sanjom, ne može. Nakon toga je došao, izvinio se i meni i Sanji lično. Sad što je ostao u konfliktu sa Mikicom, to još nisam ukopčao, ali evo sad nešto čujem. Izvinio se i rekao da ga je Marko izdao. Da ga je Marko izdao i da smo mi bili apsolutno pravi. Ne mislim na tu konkretnu priču, mi možemo malo to da zavučemo, ali da je Marko teo da se izvuče iz ove priče. Je li to fair prema njemu koji je vratio ovde za njega izginuo? E sad me čudi zašto Brendon sada kaže izmirili smo se. Znači da Brendon hoće ponovo da se pripoji Marku i da nastave tu priču. Njemu je krivi. Nemoj posle mi da budemo grbavi. I mi ti ništa nismo krivi. Krivi ste oboje. Juče sam smatrao da se pere od našeg druženja i porazgovarao sam sa njim. I onda je on meni objasnio da nema razloga da se pere od našeg druženja.
danas komuniciramo normalno i danas već imam drugačiju sliku o svemu tome. A juče mi je, dok nisam porazgovarao sa njim, to tako izgledalo. Znači, opet je neko opravdanje logičnog jedna. Idemo na reklame! Ja, Marko, seo. Marko, to da što?